Darko nekad nesvesno nešto kaže, baci neku kosku. Slučajno, onako baci šalju, a ovaj, Ksenija je osjetljiva na sve i svašta, onda, znaš, bolje ćutat. Znaš, nekad stvarno Ksenija ne zna za shvatira se šala ili nije i onda na, bolje nemoj bacati koske, Darko. Kao odjednom kučići sa, kad bi pustili sa sve strane džap džap, ništa ne razumem. O čemu se radi, šta je ovo sad? Ni mi nismo razumeli, ali mi smo završili na vrijeme, pa je posle Ksenija imala svoj show. Ba da. Oko 4.20 je to završilo. Čekaj, onda imam show, kad sam vidio ti se zaspao, da. Nemoj srati. Gađala ga jabukama, haos bi ovdje. Da me nemoj. A brani ono. Da ne sredi. Ne, ti si ustao, mi smo otišli cigaru i ona je dobacila, on je uzvratio i krenuo rat. Šta je ona njemu rekla u krevet? Šta je njemu obećala? Ja uopšte ne znam o čemu se radi. Sam ja ovdje tek dva dana i još ne znam o njihovom vezu. I odjednom vidimo oni se počeli svađu, da se deru, ona da se gađa s jabuke. Ja sam se stvarno začudila i malo i uplašila. Sve koje. Već kojeg razloga? Ljubavnog nekog, da. Da. Odavde će odvede kući ili ona njega. Jel? Da. Jel tako? Biće svadba s sve što znu parima. Ja sebe ne smatram igračem. Ja se ovdje nisam došao igrati, ja nisam ovdje došao svojom voljom. Tako su pali karte, tako je pao grah, tu sam gdje jesam. Teško mi je nositi se sa svime time, velika igra živaca. Pa opet s druge strane, ne stavi Bog ili bilo ko drugi ništa pred tebe za što smatra da nisi spreman podnijeti. Tako da, eto, ako smatraju da sam igrač, ako se žele igrati, igrat ćemo se. Ivan nije nasilna osoba. Samo ne voli nepravdu i iz tog razloga viče po kući i ostalo, mora negdje izbaciti taj bes. Ote život ispada kao da sam je pobio pola familije, tako se ponaša prema meni. Mislim, nikakvog razloga, da pitaš razlog, nema razloga. Ja, otišla, kad ste završili tu, ti si legao ovdje, ja ću u krevet legla, tako ne mogu slušati ništa, zagrela na mog džekija i samo bop, neko preko mene se baci. Ksenija. Uvuče se u krevet, pod pokrivač, zagrlimo i počne da plače. I plače, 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 plače. Mene Ksenija konstantno povređuje svojim ponašanjem. Misliš da je iskreno ljubav? Njegova, pa sigurno. A, on njegova se iskreno zaljubio. Jeste, a? Da, on i da. Ona nije glupa. Ona je za mene savršeni igrač. A ko se prima, nek se prima. A šta misliš ti da se Ksenija zaljubila u njega? Teško. Čula sam koliko je jabuke letelo na njega. Da, stvarno. Šest komada. Šest komada. Jel je barem pogodila ili nije? Jasno, meni je prošla ovak jabuka. Ne, zezaj. Be... Ošišala me. Ovu crtu mi je to napravila. Dođeš ti mene izvređaš, isponišavaš fizikalnog povoda. A bar ima razloga da sam ja nešto uradio njoj pa i... Ma kakva nasilna osoba, niti sam odakle povod, ne razumem. Jo, ne znam, opet isti scenarij ako od početka. Mislim da Ksenija pokušala na isti način kao Sofija, da ispadne žrtva. Ali bukvalno isti, na kraju opet kad se to stvarno sastavi, djeluje kao da sam ja problem. Jel, što pa je, jeste, razumeš? Ma nemam ja problem sa njom, ja nemam problem da sa njom pričam sad ili nešto, nego samo jednostavno bolje da napravim distancu dok ne izađem, kad izađe i ona, naravno, posto ga, ako bude htjela, komuniciramo normalno, ako ne, niko ništa.